Inspiracija je došla od prevelikog učenja na fakultetu o istoriji fotografije i savremenoj umetnosti. To pitanje kopije originala je aktualno kroz celu istoriju, a posebno sad u savremenoj misli. Nisam htela da fotografije budu potpuno original onoga što su njihove fotografije, nego sam ja unela neke svoje promene. A zašto moja istorija? Ja sam odabrala autore koji su meni najbliski i fotografije koje prosto su mene inspirisale, tako da mogu reći da je to i jedan vid kustoskog projekta. Srećno masovno ubistvo domaći mediji. U duhu ove izložbe koja se zove Second Hand, odnosno iz druge ruke, aludira na Zapruderov snimak, odnosno Kennedy Shot ili snimak u Dallasu. U pitanju je bio amaterski snimak, a ovo je znači post festum događaja, uviđaj gde je sve smireno, imamo jedan lep pejzaž, imamo prvorazredno nebo, imamo pogled u daljini, imamo te novinare. Eto, ispitivanje granica medija, žanra i medijske reprezentacije i murala. Skulptura za mene je nastala 2006. godine. U pitanju je Čovjek koji hoda se zove. Kao svojevrsni omaž Rodenovoj skulpturi Čovjek koji hoda. U pitanju je studija moje šake i podražava hod. Ona je i nekako priča o toj prvoj igri. Šake su po prirodi, onako kažem, deci i ljudima prvo oruđe, prva igračka s kojim se, kažem, i nekako učimo motoriku, osnovno razvijamo neke određene centre u mozgu i prosto ne bi dugujemo razvoj ljudske vrste, samo, kažem, razvoj motorike šake. Pošto šaka ima 3 metra, ona je povećena toliko da, u stvari, da je ljudska figura izgleda kao neka akciona figurica. Koncept izložbe se nekako potrefio sa mojim tim nekim, kažem, odnosom prema originalnoj skulpturi Rodena. Iz druge ruke i samo kažem, igra reči je bila, kažem, zanimljiva, pa smo i to i taj rad potrebili. Burek i jogurt. Ako je paralela ova slika sa poznatom slikom Doručak na travi francuskog umetnika, onda je ovde iskorišćeno u stvari taj koncept tim što je implementiran burek i jogurt, što je nešto što, da kažemo, tradicionalno jelo u Srbiji. Glava koja se pojavljuje u samom videu simbolizuje tu neku, da kažemo, praznu zonu koja treba da se ispuni nekom novom tranzicionom estetikom ili, da kažem, nekim sistemom vrednosti. Ko može ovo odoleti? A ko može ovo odoleti? Ona je ona. Žena sa 3 oka. Da, ona deluje zabrinuto jer to su oni tipovi fotografije što bitne spisateljice stavljaju na poleđinu svojih knjiga. Da li će se roman dovoljno dobro prodavati? Ona nosi zalizanu kosu. Pravi se da ne voli kada je raščupaju. A onda skine naočare i postane
postane raspuštenica. Naši radovi uvek imaju tako jasan odnos prema prostoru, često javnom prostoru. Ovo je malo jedna ekskurzija u ovakvu vrstu prostora. Zato što smo krenuli od te ideje o samoj indukciji tih određenih psihofizičkih stanja. Ima vrlo poznatih primera iz detinjstva kada se deca vrte i pokušavaju da sebi pomute svest ili žmirkaju na sunce. Sve to, a onda ti primeri zalaze i u neke mistične prakse. Možeš da odeš mnogo dalje, gde će da ti od zamora samog pedalanja, bicevi koji nešto pravi, celog okretanja tog, da potpuno izgubiš svaki pojam o vremenu, o prostoru. Nekako je rezultat neka zadihana, iscrpljena publika posle susreta sa našim radom u galerijskom prostoru, što je nama užasno interesantno. Da sajte zašto su reklamci. Baš je bilo luda. Tako da je ovi to taj rad. Konkretno ovaj rad se je u stvari rečenica od jednog mojih omiljenih umetnica, Jenny Holzer, i to je jedna pločica, u stvari kao razglednica drvena koju sam ja kupila u Njujorku i koju sam stalno nekako nosila sa sobom na svojim putovanjima. I ono što mi je bilo intrigantno kod te rečenice, što sam ja uvek nekako doživljavala dvosmisleno. Konkretno ovde prvo došla u stvari tema, to je u stvari volim, ne volim, to je jedna beskreno dosadna po meni tema, u stvari zapravo dijalog koji često čujem među ljudima na temu pogotovo hrane i pića, šta vole, a šta ne vole. I to mi je bilo interesantno kako u stvari ljudi o tome puno pričaju, a niko nikoga zapravo tu ne sluša, to je u stvari nekako monolog. Onda mi se desilo da sam u Tokiju videla reklamu za čaj koju reklamira Audrey Hepburn. Obzirom da su uzeli osobu koju više nema, mislim i da reklamira savremeni proizvod, i onda mi se to nekako ta dvosmislenost te temi, to je u stvari monolog, uklopio sa onim o čemu sam razmišljala na temu volim, ne volim. Ovde piše nešto. Ja bih najviše volio da kažem da ovaj rad nije moj rad, nego da sam ga ja samo doneo u ovu galeriju ili da sam ja vlasnik. Autor je On Kavara i tako će biti potpisan na ovoj izložbi. To je naravno fejkovanje istorije i ja sam želao to da imam u svojoj kući i napravio sam njegovo lažno delo. Ispred same slike se nalazi Tašenovo izdanje savremene umetnosti 20. veka, koje potvrđuje da je to njegovo delo, a ne moje. Zamišljao sam da srpska domaćica ili srpski domaćin u svojoj kući ima goblen Maljevića ili po fontani. Taj rad i trud od nekoliko meseci i 100.000 uboda dok se dobije jedan goblen. Ja mislim da su ovo neke najluksuznije reprodukcije te savremene umetnosti koju čovjek može da ima u svojoj dnevnoj sobi. I može sam sebi da ih napravi. Serija Art Food & Tart je nastala iz nekih najbanalnijih mogućih razloga. Tek sam kasnije došao do nekih značenja koje sam ostvario u tom radu. Tako sam ja čuveno remek dela iz 20. veka napravio od hrane, kao reprodukcije na tanjiru. Ja sam to zamišljao kao meni nekog najluksuznijeg restorana u kome se jelo poručuje po nazivu dela, bez obzira na sastav. Prosto sve je okrenuto ka toj nekoj popularizaciji i komercijalizaciji visoke savremene umetnosti. Kad me budu intervjusila kamera. Ovo što sad vidimo iza mene, to je u stvari fotodokumentacija rada koji sam ja izveo pre godinu dana u muzeju, Narodnom muzeju. Konkretno, ta skulptura nikada u stvari nije javno prikazivana i ona je izložena samo za potrebe tog fotografisanja. Ja sam rekao da meni treba samo da se
koliko toliko razaznaje natpis na scale i ništa drugo. I onda sam očekivao koliko šta će da bude, ali u stvari su svi nekako u stvari ispuštavali sebe i ja ne znam, kad sam pokazio nekim drugim fotografima, oni su prilike skoro svako pogodili i koje kopije. Mislim, Aleksandrija mi je možda najviše Aleksandrija, ali nekako mi su došla, fotografisala i neko vidjela. Dobro sam prošao. On je nastao kao posljedica jednog egzistencijalnog iskustva, dakle jednog suočavanja sa smrću. U našem narodu i uopšte što na Balkanu je poznata ritual salivanja straha, koji izgleda tako što neko ko se razume u taj magijski obred uzme nešto olova, otopi ga i naglo ohladi u vodi. Ti oblici koji nastanu naglim hlađenjem olova, oni pokazuju uzrok straha. Dakle, očitavanjem uzroka straha, osvešćivanjem straha, ta osoba biva oslobođena od straha. Sad, ovaj rad nema veze sa magijskim obrazom, ali je preuzet ovaj estetski deo tog rituala i to je jedan pokušaj da se salije strah cijelog sveta.